Autobusi javnog gradskog saobraćajnog preduzeća u kojem građani mogu da se vakcinišu protiv koronavirusa pristigao je u kampus Novosadskog univerziteta kod studentskih domova Bajić i Vlaković. Pozvao bih ljude da dođu da se vakcinišu. Danas smo u naredna tri dana ovde u studentskom centru. Od svakog dana od 8 do 20 časova, s tim što se danas deli kineska vakcina, a danas se očekuje toku dana da stigne i Pfizer, tako da od sutra verovatno će biti i Pfizer vakcina. Znači Pfizer Pfizer i kineska vakcina danas u studentskom ovdje centru. Autobus za vakcinaciju parkiran je baš na ovom mestu da bi motivisao mlade da se u što većem broju odazovu vakcinaciji, jer je u Srbiji trenutno vakcinisano manje od 12% mladih uzrasta između 18 i 35 godina. Uz primjenu prvu dozu dobijate potvrdu, sertifikat sa svojim QR kodom, gde se nakon tri nedelje dolazite na drugu dozu i dobijate drugu potvrdu, imate QR kod, mogućnost preko e-uprave da izvadite i digitalni pasoš, sertifikat, koji će vam pomoći da lakše putujete i da naravno prisustujete svim manifestacijama. Mladi prema nekim ispitivanjima ne žele da se vakcinišu zbog toga što gaje predrasude da vakcina nije dovoljno ispitana, da može izazvati probleme sa sterilitetom, ali i zato što veruju da koronavirus nije smrtno opasan za njih i da im ne može izazvati opasne posljedice po zdravlje. Evo šta u imunizaciji kažu studenti Novosadskog univerziteta. Ne. Zašto? Pa možda ima malo predrasude za to što nisu dovoljno ispitane za neke dugoročne, tako da... A planirate li da se vakcinišete? Sad ne. Zato što sam protiv toga i ne smatram da je bezbedno. Da. Mislim da je to dobra opcija za sve koji žele da putuju i da zaštite pre svega sebe. Zašto ste se vakcinisali? Pa pre svega zbog putovanja. Nisam vakcinisan i ne znam da li ću se vakcinisati stvarno. Verovatno hoću ako budem negde putovao, ali vidjet ću. Jesam, prvom dozom, do duše. Radim u zdravstvu i često sam izložena ovim bolestima, pa da bi zaštitila i sebe i druge na neki način, tako da čekam drugu dozu. Šta biste poručili drugim? Pa mislim da treba da se ima nade i vere i dalje u zdravstvenu struku i mislim da je na neki način bezbednije vakcinisati se nego slučajno zaraziti neko ko je podložen teškoj kliničkoj slici i onda napraviti haos, tako da mislim da je ipak bolje vakcinisati se. Autobus za vakcinaciju boravit će u studentskom kampusu tri dana, a vakcinacija građana u njemu obavlja se od 10 do 20 časova. Plan je da autobus svaka 2-3 dana menja lokaciju u gradu, a nakon kampusa, prema ranijim najavama, najverovatnije će biti premešten na Štrand ili Kej.